mišljam kroz život šta sam sve radila i zašto i koliko, ali nije to preterano i nije da ne umem da kontrolišem. To je, mislim, neka crta koja je sasvim okej. Milene, šta bi rekli psiholozi? Šta je ljubomora? Ljubomora je jedna forma straha. Znači, strah od gubitka ljubavi koju gajimo prema voljenoj osobi. Bilo da strahujemo da izgubimo celokupnu ljubav ili delimični, znači deo te ljubavi. Znači, to je strah gde se ljubomorna osoba plaši da će voljena osoba svoju ljubav dati nekom trećem. A pošto je to nekako prirodno osjećanje, čini mi se, za sve ljude, možda zato kažu da nam je ljubomora urođen osjećaj. Jeste, pa pratilac ljubavi. Pratilac ljubavi, znači nešto što se javlja nakon što se stvori ljubav prema nekoj osobi. Ne možemo biti ljubomorni prema nekome do koga nas nije stalo. Tako je, tako je. Znači, nužni uslov je da nekoga volimo, ne bili smo bili ljubomorni. Znači, i tu postoji ta osnovna razlika među ljubomori i zavisti. Danice, kada kaže neko ljubomora, jel prvo mislite na one muško-ženske odnose ili uopšte na međuljudske odnose? Uopšte. Jesu vrlo bitni ti međuljudski, ali naravno mi kad govorimo o partneru, to je nešto sasvim drugo. Ima ljubomore, ono, roditelj, deca, mislim, braća, sestre, na primjer, to sam primećivala i znam da postoji, ali ima i ono u poslu i tekako. To je negde, mislim da sam to najviše osetila na svojoj koži. Neko je ljubomoran zbog toga što vi možete možda nešto više ili ste uradili nešto više u životu ili bolje, ili čak obukli nešto malo lepše, primernije, to je već zavist i ljubomora koja se onako očitava i koju ja prepoznajem, ali to je zato što prosto, znate, mislim da smo mi narod koji nije kao svaki drugi, putovala sam dosta i nisam toliko primećivala, bez obzira što je to naravno turistička putovanja, ovo ono, međutim imam prijatelje koji žive u raznim destinacijama i u raznim drugim zemljama i mislim da je ljubomora negde vezana za ovo naše podneblje prilično izražena. E sad, da li su nas to, što kaže ovo, silni ratovi, vetrovi, mislim, terali na sve to što mi moramo da vidimo, da primetimo kod drugog, kod komšije, kod kolege, kod prijatelja, ne znam, to ono da komši crkne krava, ona naša čuvena. E sad, zašto smo mi takvi? Ja to stvarno ne znam, evo, može Milan da nam pojasni. Deo temperamenta, ali opet u pogledu zavisti. Znači, više zavisno je bilo ljubomora. Ali ja mislim da je ljubomora zdrava. Evo, to smo konstatovali pre nego što smo ušli u studio. Mislim, zato što sam pitala odmah da sam ja ljubomorna, ako, jel to i to. Znači, to je zdravo, to je lepo. Mislim, može biti i vrlo korisno da čovek sebe negde u dubini duše proveri šta mu je to što ga tišti, što ga neki crv sumnje kad se pojavi. Milene, a ukoliko nemamo osjećaj ljubomore, da li to znači da možda nešto u našem odnosu nije baš kako bi trebalo? Pa može biti. Ili smo toliko samouvereni nadrealno? Pa znate kako, narcisoidne ličnosti recimo ne mogu da imaju ljubomore. Odnosno, njihov prag ljubomore je izuzetno visok. Znači, ja sam narcisoidna osoba, znači voli samo sebe, samo zadovoljna je, ima taj samo ideal koji onako izuzetno uživa u njemu, tako da prosto ne može biti ljubomorna. Odnosno, mora da se mnogo, mnogo, mnogo nešto krupno desi, ne bi li ona postala ljubomorna, znači jer prosto njen prag ljubomore je podignut. Tako da, recimo, takve osobe su veoma teško ljubomorne. Da, ako nekoga ne volimo, znači nema ljubomore, onda možemo govoriti opet o zavisti, a ne o ljubomori. A s druge strane, postoje ljudi koji ljubomoru maskirano, znači manifestuju. Znači, postoji tu čitav niz načina kako ona može, ne znam, kroz poremećaj komunikacije sa partnerom, kroz nemogućnost vezivanja, znači nemogućnost postavljanja emocionalne bliskosti, pa i kroz čitav niz nekih fizičkih simptoma. Kažu stručnjaci iz vašeg domena da se ljubomora razlikuje kod muškaraca i žena. Jeste vi to primetili tokom vašeg iskustva? Pa jesam, da. I su drugačije žene i muškarci. Ja iz svog iskustva mislim da sam ja negde, ja to otvoreno pokazujem. I dam do znanja da mi to, ono, prosto mi smeta nešto kad vidim da, iako dotična osoba zna šta meni smeta i ako to namerno radi, onda me, znači, provocira. Ja to onda, ja to uzvraćam tako što otvoreno se obračunam sa... Nema to veze da... S provokatorom. Da, sa provokatorom. Jeste, stvarno, takva sam. Vrlo sam otvorena u svim kontaktima sa ljudima, pa i tu. Znači, otvoreno kažem. Ili za prijateljstvo, recimo. Ja kad čujem da, recimo, prijateljica sa drugom otišla na kafu bez mene ili nisu tele da me sačekaju, nisu imale prosto strpljenja, ja sam ljubomor
ljubomoran, ja to kažem. Ili kada mi se od ovih mojih koleginica mlađih koje su sad igrale su moje čerke, imam ih već 4 filmske čerke, ali privatno nemam, imam sina. I onda kad me zovu i kad kažu mama ili ne znam, ja onda kao, a gde si, zašto se ne javljaš, jel imaš neku novu mamu? Prosto proveravam da li sam ja još uvek samo ja mama ili ima još neka filmska mama. Zato što se vezujem za ljude i mnogo ih zavolim. I nekako sam u tim odnosima kad sam otvorena, onda je i ta neka spontanost i prerasta u nešto više od prijateljstva. Znači, stvarno, onako sam i pažljiva i nežna i emotivna i osjećajna i želim da pomognem i onda to ko primeti, onda me prihvati kao nekog svog i onda naravno da ja osjećam verovatno više pripadanja sebi nego nekom drugom i onda tražim da mi se to uzvrati. Ako toga nema, onda ja pokazujem otvoreno da mi je žao što nema toga, ja bih još. Milene, ovo što je Danica rekla, kažu i ljudi iz vaše branše, da žene otvorenije pokazuju da su ljubomorne, da se na neki način lakše suočavaju sa svojom ljubomorom, za razliku od muškaraca. Oni obično to onako drže za sebe, pa ima to veze možda ipak i sa sociološkim faktorom, kako su vaspitani. Duboko, duboko patrijarhalno društvo. Trudimo se, došli smo iz nekog savremenog stadijuma, pokušavamo da postanemo demokratično društvo i tako dalje, pitanje koliko nam ide od ruke. Tako da i u ovim stvarima, prosto negde muškarcima, to je onako deo mačoizma, prosto ne može mačo tip da pokaže tek tako ljubomoru, onda bi rekao da, onda bi time dao do znanja da on nije dovoljno vredan. Tako da ima i toga, ima svakako, ja dobro, žene prosto, negde njima je to dozvoljeno i negde se to podrazumeva. Danice, vi ste već dugo u jednom srećnom braku, pa nadam se da se nećete naljutiti ni vi ni vaš suprug, ali jel su nekako muškarci oko vas bili više mačo ili su bili otvoreni kao vi? Jel su pokazivali ljubomoru ili... Bili su, bilo ih je ono, mislim, kad ste javna ličnost, onda se to naravno podrazumeva da imate prosto neke obožavaoce, ljude koji su prosto... Neko ko vas više ceni, voli, primećuje vaš rad, mislim, to ne mora da znači da je to. Ali stvarno sam uvek oko sebe imala muškarce koji su, kada su, ono što kaže, odvažni, pokazuju da im je stalo da ih primetim i naravno pokazuju dozu ljubomore ukoliko ja, na primjer, to ne želim da pokažem da mi je stalo ili da se negde drugde nestanem pa se pojavim na drugom mestu. Prilično sam intuitivna i tome nikada nije, moja intuicija me nije prevarila da to mogu da osetim kod muškaraca. Pa mačo, zato što mene smatraju da sam ja jedna jaka, temperamentna žena i prosto tako muškarci koji nemaju dovoljno snage i da se izbore sa svojim tim nekim, što se kaže, osobinama prodornosti, manje mi prilaze. Ja mogu da u pogledu osetim da tu ima nekih naznaka, ali baš ne prilaze tako često. Dok ovi koji smatraju da mogu da me slome, da pariraju, oni su tu da pokažu, ali uhvate se u koštac. Ne mogu da kažem da nije bilo takvih situacija. Međutim, ja sam rekla na početku da sam vrlo otvorena i da kad mi je stalo do nekoga, to i pokažem, ali i taj neko. Jedno sam negde izjavila i to se dopalo vašoj koleginici. Jedan intervju sam imala. Ja sam rekla, ja kad volim, ja sam videla konje koji vole, životinje koje tako vole da to prosto, mislite da to ne postoji više u prirodi ništa, mislim, postoji, ali ja sam to videla i vidim kako to izgleda i meni je to toliko bilo jako i toliko, rekla bih, primamljivo da sam ja požela da tako volim i kad mislim da tako volim, ja tražim da mi se tako i uzvrati i taj ko to ne ume, vrlo često sam ja u problemu. Ne taj, on prosto, ili to ne može, ima limitiranje, ali ja sam tu strašno zahtevna, mislim, koliko dajem, 3 puta više tražim, ili obrnuto, koliko mi se da, 3 puta više dajem, ali neka moja, ja bih rekla, moja priroda je nešto što možda ljudi vole kad se suoče sa onim ko je taj novi, tko malo to drži, mistiku. To se ljudi, mislim, da prave više nego što su takvi. To su stidljivi, evo možete sami da kažete. Znači, ljudi koji se zatvaraju više u sebe, oni možda više i pate. Jer ja sam ekstravertna, ja to kažem, ja prospem, ja se naljutim.